E, smorio sam se. Nija. Ej, daj nađi neku žurku da idemo. Pošto mi telefon kod devojke. Šta će njoj tvoj telefon? A šta će meni gole slike nepoznatih žena na Instagram? A? Na to mi ona rekla. Neku, daj, kuce, nađi neki. Evo ga, error. A kuce je ponovo. Brand. Brate, ne interesuje me band. Ili ima neki DJ. Brand, tako se zove firma. Prave tematske žurke. Besplatan alkohol. DJ. Znaš kakva cica. Šta je s tobom? Šta je s tvojim ušima? S ušima? Ma ništa, zvoni mi malo. Kad mi ona uzela pokazivala te slike što ja pratim od tih golišavih devojaka, ja su zagledao, ne razumeš? I ona kad mi izveknula šamačinu, ja nisam stigao da reakujem i direktno uvo. I sad ona meni, to ima da ti zvoni celu nedelju kao što ti zvoni od tih tvojih seljančura, razumeš? Ajde, vodim te na žurku da se opustiš malo. Važi, ti imaš kamenčiće pored bandere i gađe u prozor. A molim te, nemoj da dođeš pijan i da uzmeš ciglu i da napraviš sranje. I nemoj da zaboraviš, ja do 11:30 moram da sam kući.